Čekajte malo, ljudi moji. Dan žalosti, zato što sam se šišao. Ovako. Izvinite, ljudi moji, ne mogu sve. Gumball ću da sam sve, da napravim sve epizode. Zato što je dan žalosti ovdje. Ali, izvinite. Ali dan žalosti će da bude do 2. novembra, 3., 4., 5., 6., 7., 8. I kad završi novembar, i kad završi novembar, i do novembra je, i do cijele novembra će da bude dan žalosti. I do 1., 2., 3., 4., 5. 6. i 7. dan žalosti. 8. decembra, kad im poraste kosa, će se završiti dan žalosti i će da počinjem da snim sve video. Da. Da 8. decembra će mi pokažem one videe od dan žalosti. Od dan žalosti videe će da budu cijelog novembra. Će prebacim i to će bude privatno. Kao će da bude privatne videe, će da bude privatne dan žalosti videe će da bude u isto novembra. I decembra. A samo 1., 2., 3., 4., 5. i 6. i 7. I kad završi dan žalosti 8. decembra, tamo možemo da počinjemo da snimamo sve videe. Ta 8. decembra dan žalosti videe će mi pokažem koje sam ih snimao. Da. Izvinite, ljudi moji. Ne mogu više da se nerviram. Aj, čao. Ne mogu. Če prebacim po pozivu onaj trailer. Prvo ću onaj najglavno ću se svijesti sam sveme. Ja vam ću da me zvono ovko čujem. Ono kada je počeo kamo ću se sve. Aj sad, čao.